Pozdrav svima ljudi, šta ima, Conki ste ovdje, dobrodošli u novi video, klip. Odlučio sam malo da snimam igrice i danas ćemo igrati Middle Earth Shadow of Mordor. Dobro, mislim da ovaj deo možemo da ubrzamo, ne moram baš da gledamo ovo. Znači igrica je izašla negde pred početak oktobra, kraj septembra. Evo ja sad isto prvi put ulazim u igricu, ništa nisam radio. Ja ne znam čemu se, šta treba uopšte da se radi. Koliko sam video na internetu i čuo, jeste da dosta podsjeća na Assassin's Creed. I meni se čini tako. Dobro. Pa ne znam, meni je igrica zanimljiva, čini mi se dobra grafika, sviđa mi se. Što se tiče filma, ja mislim da je ovo rađeno po uzoru na Gospodara prstenova. Ne da mislim, nego jeste, pošto ovo nema, nije, ali je sve to Hobbit i Gospodar prstenova, sve je to povezano. Znate i sami ako ste već gledali. Mada je trebalo da bude obrnuto, odnosno da se prvo snimi Hobbit pa Gospodar prstenova, ali je prvo Gospodar prstenova pa Hobbit. Šta ovdje treba? Ovo su orci, ako niste znali. Da treba njemu da pomognem ili šta? Opa, šta je? Ili su ružni ovi, stvarno su ružni. Ne, nisam mislio tebe. Samo šta je ovo, je li ovo sad kao početak igre ili šta? Malo mi pada frame zato što snimam. Gdje ćeš ti? Pada mi malo frame zato što ujedno i snimam i igram, malo je teže stvarno da se fokusiram na igricu i da čitam, pošto ne znam šta se radi uopšte, jer nisam ni ni igrao pre toga, tako ne znam baš ni najbolje šta se radi. Isto znam koliko i vi koji gledate. Vidjeli sam snimao samo tutoriale pre ovoga, ali evo sad sam odlučio da krenem malo igrice. Mogu bi da krenemo sad ovu kao, šta znam, da krenem da igram igricu dok ne budemo stigli do negde, ako ne i da pređemo i celo. Da vidimo šta ovdje treba da radimo. To kiss your wife, hold left shift. Anniversary, znači da je ovo godišnjica. Nisam baš siguran koji je ovo vek i šta je ovo, nisam nešto ispitio, mada sam mogu to da uradim. Mogu ja ovo da ubrzam. Eto, sad nismo vidjeli šta se desilo. Kako vidimo, ovo je neki ork. Isto znam koliko i vi. Ovi orci stvarno su ružni, brate mi. Dobro, sad ovo je malo nerealno, ja se ovdje kao šunjam, oni me niko ne vide, ja ih tu ubijem, ali dobro, nećemo da tražimo dlaku jajetu. Igrica je, što se meni tiče, sviđa mi se. Ja sam igrao pro ovoga, isto Gospodar prstenova Battle for Middle Earth 2, odnosno drugi deo. I to je igrica, ne znam, to je igrica prastara, nije grafika ni približno ovo je, pa vidite i sami, ja sam vidio sam da je dosta, stvarno podsjeća na Assassin's Creed, nema šta, vidio sam i po klipovima da se nešto skače po zgradama, to nisu zgrade, ovo je ko zna koji vek nisu zgrade, po onim kućama šta je, znate i sami. Mogli bi si mi piše dole u komentare, šta da snimam, stvarno ne znam, evo, uzeo sam ovu igricu. Čekat ćemo GTA 5 dok izađe, mada izlazi tek 27. januara, pa sam planirao to da snimam, ali pre toga ne znam koje igrice još imaju. Sad ono da je neka nova i dobra.
okej. Okej. Ovo je sve, sad to je ovo kao što je. Aha. Ovo si ružan jebote. Aha, znači sad... Da, ovo me podsjeća na... Čekaj. Podsjeća me na Battle for Middle Earth 2, isto ste ovako mogli, ali tamo ste mogli da birate da li ćete budete strelac, čarobnjak, da li se budete čarobnjak, strelac ili onaj kao, šta ima još, čarobnjak, strelac i onaj kao sa sekirom. Uff, cepaš. Ne. Majku bre, sad ću da ih sve pobijem. Iznervirali su me mnogo. Teško je stvarno da... Šta je sad? Teško je mnogo da igrate i da pričate, onaj ko snima vjerojatno zna kako je to. Ne mogu da se koncentrišem da čitam, pošto ne znam uopšte ni kontrol ni ništa, ne mogu da se koncentrišem da čitam kako treba da se igra, odnosno kontrola, nisam ni to pročitao, i da igram ovako. I da pričam. Šta je sad ovdje kako gusto? Hold left, dobro. I šta sad? Šta sad? Aha, šta me sad kao uzimam? Šta, dušu ili šta mu uzimam? Au, jesi ružno, majko. Aha, ja ga sad kao šta ispitujem ili... Izvinjamo se. Dobro, ajde dobrzam ovo. Nemam snage čitam. Šta, this is Captain of Sauron's army. They appear as shadows because you don't let know their identity. Press spacebar to continue, okay? Press spacebar to identity of this captain. Dobro. Ja sad kao otkrivam identitet. Šta je ovo? Aha. Znači ja treba njih da jurim. Power to unlock new ability stars, ok. Dobro. Ja sad treba da idem po njega, koliko sam ja shvatio, tako, on sad mi je rekao ko je on, šta je, gde je. Ovo je lična babuna nekog. Samo ne kapiram ko je ove iza mene. To je mana kad ubrzavate. Tako što, a ne mogu stvarno, nemam vremena, bit će ogroman video ako budem i čitao i šta se dešava i sve. Dobro. Enter. These coins. Dobro. Mordor. Nema šta, ono, kako je film, takva je igrica, znači... Stvarno je odlično. Map, view, location, ja treba da... Nothing makes sense. Treba da idem tamo. Šta je ovo? Aaaa, kako me nervira, zašto mi ovaj... Nervira me užasno što mi pada ovaj bre... Frames per second. Ne znam, ne kapiram zašto. Možda je zato što sam skinuo repack, znači skinuo sam black box, zašto nisam mogu stvarno skinuti 34 GB, igrica je ogromna. Nego sam skinuo repack koji ima 17 GB, duplo manje. I ovako sam se načekao zato što nije bilo Sidersa, tako da sam skidao
Pa preko 12 sati, zašto? Aha, može skoči. Pa evo vidite sami, baš posjeća na Assassin's Creed. I onda sam se stvarno izređio što sam morao toliko dugo da skidam. I sad sam došao iz škole, rekao ajde da bacim neki klip, ono, dosta je bilo tutoriala da snimamo nešto, najzad nešto što treba, odnosno nešto valjano. Start mission, accept. Joj. Ja sam pre snimao stalno sa Frapsom, a sad sam se prebacio na action. Pa ću vidjeti kako će se pokazati. Nešto sam googlao, čitao po netu da je ono kao bolje. Pa ćemo vidjeti stvarno. I see da je unutra. A ga paco. I aha, ja sad kao... Treba da mu glavu... Ne, nisam prošao. Šta treba glavu da mu nisam... Aha. Ja sad kad stisnem V, prebacim se neki njihov mod, ne znam nija šta. A si ružan, brate. Prebacim se neki njihov mod, šta treba imamo kao stealth. I sad oni kao mene ne vide, jel tako? Aj ne, prođi. Ne mogu da prođem tu, neću da se borim, nego ću da se prošunjam. Ima ih previše. Ima onaj... Jeste me vidjeli? Aaa, izgleda su me vidjeli sad. Nadam se da mi samo on video. Da me ne smare ovo drugi. Da, valjda tako. I sad treba... Da ću ja uspjeti, ću da se provučem. Njega, ajde. Vidimo se, buraz. Oj. Ja sam mislio... O ne, došli su govne. Pogledaj šta ih je, jo, pa ja sam gotov. Pa ja ne mogu ovdje, šta radim ovdje? Beži. Pa gdje ja mogu njih... Šta je ovo? Pa ja ne mogu ovdje ništa da uradim. Pogotovo što... Kako sad ubijem ovog majmuna? A ne, ja sam gotov. Ne, vidite što spamujem ove dugmiće, gotov sam. Gotov sam. A ne mogu, ne kapiram zašto je... Šta? Use... Šta? Next. Oho! Gdje mi je onaj veliki? Pogubim se cijel. Daj sine, nemoguće je, pa ja ne znam šta je ovo. Pick herbs. Ne znam. Prvi put smo failovali, dobro, možda sam trebalo je da ja to ispravim sam prvo, pa onda da igram ovako, zato što ja ne mogu, ne kapiram kako mogu sam. Cut off head of the snake and the body will be the... Okay. Aha, prvo treba njih da... Dobro. Gdje si, tamo si. Ne, pa da, treba sam prvo njih majmune da...
Ostao mi onaj tamo. Ko još, ko još? Dobro. Ostalo mi još dvojica. Da li su me vidjeli, ne znam. Traže me. Dobro. Če da upalim ja ovo V. Ti si tamo. Da, ja sam trebalo je da uzmem prvo sve ove majmune da poubijam. Pa tek onda da idem na ove. Šta? Aj, umri majko ti. Gotov sam. Ne, opet nisam lepo, zato što... Evo, gotov sam, nema šanse. Auuu, zašto? Pogledaj, njih 25 me napadne, ne kapiram ovo. Dobro, pošto smo pogrešili 2 puta, ajmo sad još jednom. Sad ćemo da vidimo u čemu je problem. Morao sam da prekinem ono tamo, zato što sam se zajebao. Dobro, ovo može da me vidi, tako da bi trebalo se sakrijem. Aha, ovo su biljke ili? Da. Sad kad uzem, znači ja sad helte s ovim sredio, dobro. Ovo sam uzeo ovu i ovu kao, šta su ovo, ability points kao. Otključio sam ovu i ovu. Znači ovo nam je da kad ih stanujemo da ono cap iseckamo ih, ovo je da ih ono odmah odsečemo im glavu i gotovi su, odmah su mrtvi. Dobro, sad treba da idem tamo. A pre toga, da li treba nešto da rešim nekoga, da li treba da ubijem? Aha, tebe. Dobro. Da vidimo. Defeat, znači ništa, treba samo da ga ubijem, okej. Ali moram pazim na onog tamo velikog, a nije to ne veliki je onaj tamo dole. Ima neki velikih. Sad ću vam pokazati, čekajte, vidjet ćemo ovi gore. Kad mi se pojavi ova ikernica, znači da mogu da me vide. Sad ćemo da vidimo gde je ovaj. Ružni. On je dole. Jel da? Čini mi se da jest. Ne, ovo je kao Assassin's Creed, da vidite i sami. Ko je igrao zna o čemu pričam. Ne, mašio sam ga. Sad će da skoče ovi 20 na mene, osjećam, ali dobro. Cap. Evo ih. Ajde. I... Aha. Aj, umri bre više. Još malo me ostalo health. Hop. Gotovo je. Sad s ovim da... Na E-mu uzimam ovo, ne znam stvarno šta je, ali ovo ability kao ili... Ovi su pobjegli. Dobro. Njega smo sredili. A ovo bih ostavio za drugu epizodu
kad odem tamo, zato što treba nešto da ostane i za sljedeću epizodu, ali tako, ne moram sve sad. I ovako će ova epizoda biti oko 20 minuta, osjećam. Mogu još malo ono, ajde samo uzem ovo, upgrades. Mogu da uzem novu, ili ne, ili da, koliko imam? A, imam jedan available, dobro. Šta da uzemo? Ovo. Šta je ovo? Aha, znači mogu na njih, kako se zove, šta je ovo? Karagors. Znači to su neka stvarenja koje ako tu stavim ability moći ću da ih jašem. Dobro. Ovo bi mogao da uzmem. Mogli bi to. Shoot barrels, time, ovo bi mogao da uzem. To ću izaberem. Ali tako, to je to, to više nemam. Weapons and runes, ovdje nemam. Ovdje ništa, to sam uzeo. I šta možemo? Možemo opet na ono V da upalimo ovo, ali ovdje nema nijedan onaj kao šta mu tu dođe, boss ili šta je već. Ovo su neke pčelice. Pa dobro. Mogli bi da završimo ovdje epizodu. Ovi ćemo vidjeti. Da završimo ovdje epizodu. I ovako će biti dovoljno dugačka, pa šta vam kažem, bacite like, bacite subscribe i vidjet ćemo se u nekom sljedećoj nekoj epizodi ili tako nešto. Znači probat ću da snimam još ovu igricu, znači Middle Earth Shadow of Mordor, probat ću snimam Call of Duty 4 multiplayer, zatim GTA 4 i bit će još onih tutoriala. Znači za sada je važno da vi samo subscribe-ujete, pa vidimo se u nekom sljedećem klipu, pozdrav!